U kući iza nas rođaci su juče ujutru pronašli nepomično telo 63-godišnjeg Radeta Ranđelovića. Nesrećni čovek je, kako nezvanično saznajemo, imao nekoliko uboda na telu, verovatno oštrim predmetom. To će policija tek utvrditi. Poslednji put Radeta Ranđelovića rođaci i komšije videli su u petak uveče. Neuobičajeno za raniji period, svetlo na kući ovog nesrećnog čoveka bilo je upaljeno dva dana, što je upravo bio i alarm za ljude iz komšiluka da upozore rodbinu da nešto nije u redu. To je moj brat od strica i mi videli smo dva dana nije bio kod nas i mi smo otišli da vidimo, da proverimo šta je on. I otišli smo ja i moja žena i strina. I od kad smo otvorili vrata, on je ležao nepomičan. Tako. To je. On je živeo je sam? Živeo je sam. Pozvali smo policiju. Policija je došla za 10 minuta. Tu se je bila. I inspektor i sve. Je li on imao neke, da kažem, neprijatelje? Da li je bio u svađi sa nekim? Ne, nije imao problema. Nije. Nije. Ja bar ne znam, nije. Komšika me je nazvala telefonom, dva dana nije ga videla, nisu ga videli da izlazi. Ubija komšija, on je odmah gleda. I onda ja sam izašla i ovaj Davjeričan, i odmah i on po mene došao i mora da ulegnem u kuću da vidimo šta je. Kad smo legli, odmah u hodnik, ležao je grbački, mrtav. Videli smo da je mrtav. Glava krvava, sve lice mu je krvavo bilo. I odmah smo izašli, posle smo zvali policiju. Nesrećni čovek živeo je sam već 10 godina nakon što ga je napustila žena, a ima i dve odrasle udate ćerke koje takođe nisu živele sa njim. Ranđelović je nekada radio u leskovačkoj kompaniji Zdravlje, ali je poslednjih godina živeo od pomoći rođaka. U policijskoj upravi su nam potvrdili da je juče ujutru pronađeno beživotno telo muškarca, da se još uvek radi na utvrđivanju činjenica, kao i da će nadležno tužilaštvo kvalifikovati delo nakon obdukcije.